Piratsko veče, dobili smo informaciju da su košarkaši pobedili u Užicu sa 10 koševa razlike, vi ovde sa 11 golova razlike, 12-1 protiv Timoka. Meni je žao bio ovih momaka što su u ovakvom sastavu, sa samo pet njih došli. Žalili su mi se na polovremenu da ih je ostavio klub, da su sami, ali to je njihov problem, mi gledamo nas. Pa jeste, ja pre svega bih čestitao mojim momcima. Odradili su prvenstvo ovu prvu, da kažem, ovaj prvi deo do kraja. Odigrali smo ovo poslednje kolo, bilo u jesenjem delu, zvanično smo jesenji prvaci. Ono što smo bili zacrtali, ono što smo bili isplanirali, onaj trud koji smo bili uložili, ono vreme koje smo proveli, da li je to bilo na Keju, da li je to bilo u hali, isplatilo je se na kraju. Pokazali smo da smo kvalitetniji za jedan rang više, pokazali smo da smo bolja ekipa, pokazali smo da više vredimo i da više zaslužimo u odnosu od ove druge lige. Ja se nadam da ćemo ovaj ritam nastaviti u drugom delu, ja se nadam da ćemo ove godine, to jest naredne godine i zvanično posle duže niz godina vratiti se na ono pravo mesto gde se u stvari mi vidimo i vratiti one stare ekipe u Pirotu i vratiti onaj kvalitet koji treba ova divna publika da vidi, jer ipak napomenuli ste, momci se žalili bez obzira, ja želim da prvenstveno pored od ovakvih protivnika se skloniti, jer ipak pored njih i naš kvalitet ne može i naša ozbiljnost ne može da se vidi, jer ja opet kažem, to je njihov problem, ekipe imaju dosta problema. U jakim utakmicama se. Tako je, ali opet nama, još jednom ponavljam, nije mesto ovamo i još jednom kažem, zahvaljujem se momcima što su odradili prvi deo, pripremat ćemo se, polako ide jedna kratka pauza. Nastavit ćemo posle pri jedne lagane pripreme za prolični deo i opet ponavljam, ja se nadam da ćemo naredne godine slaviti i biti superligaši. Ćirić je novo ime, ima tu još nekoliko novih igrača kojima ste dali dobru minutažu i oni su opravdali to. Jeste, evo došla je utakmica sad protiv Timoka. Pojedini igrači koji nisu bili sprečeni zbog posla imali su šansi i u Boru u prošlo kolo da pokažu da li u stvari možemo da računamo na njih. Evo, pojedinci su to i opravdali ovo večeras, pojedinci su opravdali to i prošlo kolo u Bor. Imali su dobro minutaž. I mene raduje što ja pored one standardne igrače i imam da kažem još dužu klupu i drago mi je da sam video njihov kvalitet. Pored toga ja znam koliko oni vrede, ali ipak ja želim da ih vidim na prvenstvenim utakmicama. Trening je nešto drugo i opet ponavljam, drago mi je što imam još dužu klupu i ja se nadam da će biti još dosta prostora za njih. Ja se nadam da će oni pružati još dobre partije. Čestitam na jesenjoj tituli, očekujući i onu definitivnu. Hvala vam. Neka bude tako. Tako je, vratit ćemo se.